Dakle, Bojana Božić, dolazim iz Novog Sada, dizajner je nameštaja, odeće, interijera, a poslednjih 10 godina, to smo konstatovali da je cijela jedna decenija, živi, bori se sa stanjem koje se zove anksiozni poremećaj i depresija. Bojana, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Bolje vas našla. A za početak, približi nam malo to stanje. Šta zapravo znači anksiozni poremećaj? Pa anksiozni poremećaj je u stvari stanje kome ste dosta onako zbunjujući, uznemireni, pod nekim strahovima koji vam nisu baš najjasniji. Mislim, postoje zdravi strahovi koji su u zdravim okvirima i normalni, ali kad već to nekako preovlada, onda dolazi do već tog nekog kliničkog stanja, u stvari koje se naziva i poremećaj. Samim tim imate i neke fizičke tegobe, telesne tegobe, ne osjećate se baš dobro, istrpljeni ste, imate vrtoglavice, nesanice, tako svašta nešto razno. Znači, to je jedno stanje koje u principu dolazi od nekog stresa ili nagomilavanja nekih raznih faza, raznih potiskivanja emocija ili tako nekih zataškivanja, što bi se reklo. Kada su se konkretno u tvojom slučaju pojavili ti neki prvi nagoveštaj anksioznosti i problema koji je onako možda izvan tvojih mogućnosti da se sama izboriš sa... Pa, kod mene to znači nije bilo neki sad jedan određeni moment, nego se to onako taložilo, skupljalo. Koji je to pre života bio? 24 godine, eto, kad sam se prvi put obratila psihologu i psihijatru. I onda je to, naravno, nastavilo se sa terapijama, sa razgovorima i tako dalje. Ustanovili se, to su bili onda i neki panični strahovi. Onako, dolazi tu do dosta komplikacija, nekih začaranih krugova. Onda samo to stanje vas dovodi u depresiju, pošto vas koči u dosta toga. Bukvalno ste zarobljeni, a ne znate od čega ste konkretno. Nešto vam se dešava, ne znate da objasnite šta je baš to konkretno ili čega se baš konkretno plašite ili zbog čega ste toliko zabrinuti, a prosto te osjećaje konstantno doživljavate. Da li se dešavalo da te ne shvataju ozbiljno? Da, pa ne, jako, jako puno ljudi ne može to uopšte da ukapira. Kao nije ti ništa, jel tako? Nije ti ništa, da bude jaka. Istripovala si se, što bi mladi rekli. A što sam i ja stvarno mislila. Dok to nije malo onako učestalije počelo. Neverovatno kojom se to brzinom, recimo, nadogradi to stanje, koliko je teško izboriti se s njim. Koja je različitost u rapidnosti, jel? Recim, kako se okolina postavila prema tebi? Pre svega mislim na tvoju porodicu, ali recimo i na to neko okruženje, prijatelje. Da li je postojala podrška, s koje strane najviše dolazi? Da, pa postojala je podrška od porodice, ali više u onom nekom, da tako kažem, tehničkom smislu, u smislu aha, okej, otići ćemo kod doktora, jel? Šta drugo, i roditelj nešto specijalno, mislim, ne znam. U tome su mi davali podršku, znači materijalno i u tom smislu što smo išli redovno na te terapije, ali onako dubinski, suštinski razgovor i odakle je to sve došlo i kako je to nastalo i to sam onako sve morala sama i drugovi drugarici, to je prijed neki životnik gde su se svi onako već okrenuli svojim životima, porodicama, poslovima. Ja sam nekako ostala sama, dosta je tu bilo nerazumevanje. Pre toga sam bila izuzetno društvena, ne znam, dobar sportista, dobar student i tako dalje. Odjednom se sve okrenulo, naravno, u tim godinama retko ko će sad baš nešto puno da sedi s vama i da plače pod navodnicima, jel, kad vam je teško. Tako da sam u principu onako ostala samo što s jedne strane sad kada onako vratim film i dobro, jer tu čovjek onako malo i očvrsne i ojače i vidi gde i šta je. Šta bi ti rekla, koji je razlog zašto ljudi generalno zaziru od komunikacije sa osobom koji imaju problem bilo koji problem mentalne prirode? Šta je to što njih sprečava da pitaju i slušaju detalje recimo o tvom poremećaju, a nije im problem da slušaju o detalje o nekom srčanom bolesniku ili... Pa, dosta neupućenosti, dosta neinformisanja, znači, odmah se to stavlja u koš nek, aha, ona je luda ili ima šifru ili već ne znam ja šta, mislim, šifra postoje, ali to nema nikakve veze s tim.
to je jedno stanje, nisi bolestan od toga, mislim, normalan si. Samo što sam malo povišeno osjećajna, pa eto, se to tako malo odrazilo na, na taj način. A, znači, samim tim okolina, uglavnom je to problem, neka neupućenost ili taj kod nas tabu varijanta što kao ne sme se ništa reći, jel sve se nešto krije, kao što sam ja krila jako puno stvari kroz koje sam prolazila, bile su dosta stresne i za te godine i za način života koji se danas živi. Pa eto, neke mnoge stvari sam prećutala i držala u sebi, pa sam nekako preplavila. Reci mi iz svog ličnog iskustva, šta bi ti rekla, kako treba da se postavimo kada neka osoba ima problem sličan tvom, recimo, ili isti? Jel postoje neke prave reči, jel postoje nešto? Pa postoji da se saosećamo, da pokušamo da razumemo, iako ne možemo da razumemo u potpunosti, niti ja mogu da razumem nekog koji ima sa srcem problema, tako ne mogu ni mene baš u potpunosti, ali možemo da pokušamo da budemo saosećeni, da pružimo neku vrstu pomoći, dakle, utehe, da saslušamo, što će koleginica iz srca upravo i govoriti, koliko je bitno saslušati, samo kvalitetno dobro nekog saslušati, da i ako nemate drugo šta, da jednostavno, eto sad savremeno je ono, taj Google, internet, sve možete se informišete i šta je i kako je i kako treba pristupiti osobi sa tim, recimo. Mislim, i to je stanje koje prolazi, koje nije za stalno, baš za ceo život, recimo. Depresivna stanja su isto dosta teška, mislim. Šta da kažete, osobi koja je u depresiji, nemoj plakati, budi jaka, to je onako baš, baš ne. Baš tako ne. To ćemo čuti od devojke. Tako da, znači to je nekako, da se nekako saosećamo. Ne znam, po meni je to onako, ja bi tako pokušala, recimo. Šta bi bila Bojana tvoja poruka za kraj? Moja poruka za kraj da se apsolutno nije u kojim, da se ne stidimo emocijama, da, znači to je sve okej, ljudi smo, šta god da nam se dešava u životu, podelimo to sa roditeljima, najbližima ili ako ne možemo, bar sa psihologom školskim, privatnim nije bitno, znači da se ništa previše ne zataškava, već kad osetite da nešto onako puno taložite u sebi, negdje će se odrazi kad tad na nešto, da li fizički, da li ovako, duhovno, emotivno nije bitno, mi smo složena bića, jel? Tako da, u principu, nemojte ništa kriti, nemojte ćutati, ne ima kakvih tabu tema, mislim, sve je to ono. Tako da, zaslužila si odavno. Hvala. Aha, moram se odzovem.